Već ste pomenuli tehnološke viškove, tako da generalno nema potrebe vraćati se na tu temu. Bio je sastanak sa direktorima u okrugu, ovde u gimnaziji, preprošle nedelje i nema većih problema koliko se moglo zaključiti na osnovu izjava svih direktora. Svi tehnološki viškovi negde biće zbrinuti, tako kažu, i sada situacija nije alarmantna. A vi ste pomenuli da u vašoj školi biće samo jedan tehnološki višak, je li tako? Učitelj koji će biti zbrinut u produženom boravku. Da. Koji će dobiti grupu produženog boravka, tako da neće biti viška. Ostali su na svojim mestima bez brižnika. Svi su na svojim mestima. Ove godine smo imali tu sreću da nismo zatvorili ni jedno odeljenje, tako da nema nikakvih problema. I to su naravno lepe vesti. I na kraju, da li je bilo nekih radnih, mimo nastavnih aktivnosti u ovoj školi tokom ovoga leta? Jeste li nešto renovirali, osvežavali prostorije, pripremali se za prijem dece? U matičnoj školi, s obzirom da je prošle godine bilo vrlo detaljnih radova, na samoj školskoj zgradi nije bilo nikakvih posebnih radova, sem naravno čišćenja i eto estetskog sređivanja prostora, kupovine nekih ormana, stolova i stolica, tako da nismo imali potrebe da ništa drugo radimo. U seoskim školama, u Poljskoj Ržani konkretno, krečimo celu školu i ovim drugim istorijanim odeljenjima Držini, Sukovu, Činiglovcu i Srećkovcu, naravno sređujemo opet prostor i krečimo učionice za početak školske godine. I jeste li spremni za prijem dece? Eto, jesmo. To je ono čime završamo. Jesmo, spremni smo. I fizički, i psihološki, i intelektualno.